Gost večerašnjeg dnevnika, profesor doktor, gospodin Slavko Ivković. Dobroveče i dobrodošli. Naravno, centralna tema o kojoj ćemo razgovarati jeste predsjednikov put u Njujork, ali na samom početku hoću da vas pitam kako komentarišete sve ove pretnje koje se nižu prethodnih dana na račun predsjednika i da li smatrate da je izostala adekvatna reakcija? Da li ona treba da bude rigoroznija? Ne. Ne da smatram, nego to je obaveza. Mi moramo kao društvo jednom da se obratimo i skrenemo pažnju da takve stvari nisu dozvoljene. Ono što se dešava, dešava se da se takve stvari relativizuju. Znači, svako je sebi dobio za pravo, mi smo pre svega demokratsko društvo i sloboda govora je zagarantovana. Ali sloboda govora ne sme da ugrožava mene ili bilo koga drugog pojedinca, a ponajmanje neko ko je zadužen da rukovodi ovim društvom i ovom državom. Ono što se dešava, dešava se da određeni, čak i mediji, relativizuju takve stvari, relativizuju takve napade i dovode i podpadaju i podvode ih pod sprdnju. Na šta nas to vodi? To nas vodi da mi prihvatamo takve stvari, prihvatamo takve napade, počinjemo da ih relativizujemo. Te osobe koji su predmet napada postaju manje ljudi, postaju dehumanizovani, a samim tim posle toga se kreira jedno stanje u društvu i jedno opšte razmišljanje da je sve dozvoljeno. Takvim osobama onda kad nisu ljudi, sve je dozvoljeno. Mi moramo kao društvo jednom da kažemo da sloboda govora je jedno, ali ugrožavanje bezbednosti, pogotovo na društvenim mrežama, uopšte nije naivna stvar. Jer na taj način dajemo priliku i dajemo šansu, ali i dajemo primer nekom drugom. Evo imali smo situaciju da je premijer jedne države izvršena atentat na njega. Tako, i mi smo to sproveli kao, čak i određeni su mediji to doživali kao nekako, to se podrazumeva, jer on je, neko je njega doživljavao, ne kao su političko protivnika, nego imam pravo, nisam se slagao sa tvojom politikom, ja imam pravo to da uradimo. Mnogo smo mi kao društvo propatili relativizujući određene stvari i onda su nam se te stvari obile o glavu. I ne smemo da dozvolimo da i ovakve stvari, pogotovo pretnje, budu nesankcionisane. One moraju da budu najstrože sankcionisane. Mora da se zna šta je dozvoljeno, šta nije. Sloboda govora je jedno. Ja imam pravo da iznesem svoje mišljenje. Ali moje mišljenje ne sme da ugrožava vas. Jer tu sloboda govora prestaje. Onog momenta kad ja, iznošeći svoje mišljenje, vas ugrožavam. E, to je nešto što mi kao društvo još uvek čini mi se da se možda čak i ciljano na određenim medijima to radi, da bi takve stvari bile potpale pod humor, pod smeh, a samim tim kasnije je sve dozvoljeno. Onda je svako razmišljanje koje ne upada u njihov narativ je dozvoljeno da bude da bude predmet napada. Ja se bojim da podeljenost koja se kreira tako u našem društvu, pošto se dozvoljavaju takve pretnje, mogu da dovedu kasnije do velikih izliva nekih, ne samo nezadovoljstva, nego čak i agresije prema određenim licima, da li nije bitno kojeg su političkog opredeljenja. To je nešto što je za mene nedopustivo. Ja ne želim da budem taj i da budem sutra ja, ako drugačije razmišljam od nekog koje, na primjer, ja nisam naklonjen, na primjer, nekoj političkoj opciji. I sad imam svoje mišljenje i automatski je sve dozvoljeno. Pa ne treba da bude dozvoljeno. Znači, znaš šta je sloboda govora i dokle sloboda govora može da ide. Dakle, sloboda govora bez kulture komunikacije uvek uđe u govor mržnje. Naravno, imali smo prilike da vidimo kako i taj govor mržnje prethodnih dana, tako i ponovo, kao na nekoj traci se nižu ponovo gluposti, kada je predsjednik Vučić pre samog puta u Njujork posetio hram Svetog Save na Vračaru i prisustvovao molitvi sa patrijarhom Porfirijem, opet je to dočekano na nuli. Jel primetite kako se formira određeni narativ? Da sve što neko radi, predmet je ismevanja, samim tim to nije ozbiljno, samim tim sve što je vezano za delovanje predsjednika je samim tim negativno. Svaka država i svako društvo od nastanka civilizacije stojala je na dva stupa. Jedno je svetovno, jedno je duhovno. U moderno vreme taj svetovni deo je podeljen na tri vlasti. Zakonodavnu, izvršnu
i sudsku vlast. Relativizacijom ta četiri stuba društva mi dolazimo do urušavanja našeg kulturnog bića. Urušavaju nam poverenje u vojsku, urušavaju nam poverenje u sudstvo, urušavaju nam poverenje u izvršnu vlast. Sad nam urušavaju poverenje u veru. Znači, nema društva koje ne stoji na ta četiri stuba. Nije bitno, mi jesmo sekularno društvo, ali to su četiri osnovna stuba koji kreiraju jednu državu. Možemo mi da volimo ili ne volimo, ali da nije bilo naše srpske crkve, srpski narod, pitanje kako bi opstao u ovim krajevima. Jer je naša kultura zaštićena i sačuvana u srpskim manastirima, zaštićena i sačuvana kroz srpsku veru. Naravno, to ne ograničava pravo svima drugima da žive sa nama i da praktikuju svoju. Ali ajte da čuvamo svoju veru. Ajte da čuvamo svoj narod. Ajte da poštujemo to. Da li bi se tako nešto desilo u Italiji, na primjer, da je predsjednik ili premijerka Italije otišla i posjetila papu? Da li možete to da zamislite? I onda da izađete na neku televiziju, koja to izrela televiziju. Ne, te stvari su nedopustive. S nekim stvarima se ne treba šaliti, jer to urušava naše unutrašnje biće. I postavlja se onda pitanje da li je zapravo to i cilj? Pa to i jeste cilj. Meni se čini u posljednje vreme da je to i jeste cilj. Jeste, ako urušite ta četiri stuba, vi onda možete s tom državom i s tim narodom da radite šta hoćete. Jer on nema nešto čemu će se okrenuti. Ali u svim kriznim vremenima mi se okrećemo čemu? Okrećemo se državi, okrećemo se, kad kažem država, onda mislim na sve te tri vlasti, okrećemo se njima. Kako to u kriznim vremenima svi stajemo uz vojsku? Kako to u kriznim vremenima svi stajemo uz našu policiju, uz naše društvo? Isto tako stajemo uz našu crkvu. Pa nije bitno da li ste vernik jedne, druge ili treće konfesije, vi ćete stati uz svoje poglavare. Tako da, kad neko ismeva sam čin da se neko obratio crkvi za, ne za savjet, nego i za mišljenje šta da radi, to je za mene nedopustivo. Naravno, crkva ne bi trebala se meša u poslove politike, u poslove države i samim tim politike, ali to se i ne dešava. Ali ona je glas naroda. Ona je jedan glas naroda, većinskog naroda u Republici Srbiji. Predsjednik Vučić nam se nedavno obratio pre samo par sati iz Njujorka i neke poruke koje su poslate odatle, naravno čuli smo da će Nemačka biti ta koja će izneti uvodnu reč kada je u pitanju glasanje i naravno predstavljanje uopšte ove rezolucije o Srebrenici, i rekao je predsjednik da smo dobili razočaravajuće informacije da će neke od zemalja da promene stav povodom rezolucije i da se priklone onima koji su veći i jaki, ali da će biti i onih koji će izdržati pritiske i boriti se za istinu. Kakva su vaše očekivanja od ovog događaja koje očekujemo u četvrtak? Pa vidite, nama je podmetnuto jedno kukaviče jaje. Nama je postavljena jedna zamka. Samim ovim amandmanima koji su podneti od strane nama bratske, bivše, ajde kažemo, države koje je s nama činila zajednicu, i mi, onako, poneseni srce, smo uvek očekujemo da svet funkcioniše na bazi neke pravde, univerzalne pravde, i na bazi emocije. Ne. Svet, od kad je svete veka, funkcioniše na bazi interesa. I mi ne možemo prenebregnuti da te zemlje, pogotovo naša bratska Crna Gora, ima neki svoj interes. Ali taj interes ugrožava nas. I oni su morali da budu svesni da će to nas da pogodi, i nemojte sutra da njih iznenadi ako mi prestanemo da ih gledamo na način na koji smo ih gledali. Predsjednik je tu dobro rekao. Jedna stvar su prijatelji, jedna stvar su partneri. Mi moramo pragmatično sada razmatramo da ozbiljno se pozabavimo državama koje će podržati ovakvu rezoluciju i da vidimo kako da izgradimo bolje partnerske odnose sa državama koje nas podržavaju, ali ne smemo da prekidamo. Moramo budemo svesni, mi smo stara evropska država. Stara preko 1000 godina, u različitim oblicima. Starija nego neke zapadne države. Mi ne živimo na Tajlandu, mi živimo u Evropi. Moramo da sarađujemo, ali moramo da budemo svesni
da moramo čuvamo svoj ponos, da čuvamo svoju državu, jer je to nešto što će nas što će nam omogućiti da postojimo još 1000 godina kao država. Ali pre svega moramo da gledamo interese svoje države, svog naroda. Da pokušamo da izbjegnemo to kukaviće jaje, koliko možemo. Ono što je bitno, bitna je borba. Učestvuj, bori se, trudi se, pokaži dobru volju, pokaži žestinu. I drugi će to slediti. Znate, jedan glas u mraku ili jedna varnica u mraku može da osvetli prostoriju. Ajmo da mi budemo ti koji ćemo da pokažemo, da kažemo ovo nije dobro. Pazite, ako se usvoji ova rezolucija, šta je sledeće? Evo, postavimo jedno pitanje. Imali ste danas jednu fenomenalnu izjavu Zurova, mislim da je on dao. On je rekao, dobro, da li smo sigurni da li će Izraelska država biti na isti način optužena? Evo, danas smo dobili informacije da je Međunarodni krivični sud pokrenuo postupak. Kako ćemo definisati? Ajmo da odemo onda u Kragujevac da kažemo čekajte i ovo je genocid. Ajmo da odemo u Sremsku Mitrovicu, moju rođenu. 7000 ljudi je neko izveo na streljanje. Taj neko je država Nemačka sa nezavisnom državom Hrvatskom. Nemojte da kažemo nacisti. Ne. Zvanična država Nemačka je učesnik drugog svjetskog rata. Mi stalno prenebregavamo, ne, to su neki nacisti, to su neki fašisti. Ne. Zvanična država. I mi sad očekujemo od takvog nekog da kaže, ne, mi smo bili genocidni u drugom svjetskom ratu. Pa jedva su čekali da nekog drugog proglasi, da se sa njih sapere sve ono što su radili. A mi smo im omogućili zato što se ne sećamo. Ne sećamo se svojih žrtava. Drago mi je što u posljednje vreme, u posljednjih par godina se ozbiljno sećamo svega. Ozbiljno obeležavamo sve. Sve što nam se dešavalo. Jer te stvari definišu nas kao narod. Nemojte da zaboravite. Evo ja se vraćam opet. U mom Sremu 7000 ljudi na jednom grobu. Koliko je u Kragujevcu? Koliko je u Beogradu? Koliko je po širom Srbije? I to nije genocid. To je neki zločin. Pa čekajte. Ajmo da budemo realni. Znači, mi sa ovom rezolucijom otvara se jedna Pandorina kutija koja će istim onima koji su pokrenuli postupak priznavanja nezavisnosti Kosova i sada imaju problem s Krimom i sa Ukrajinom i na isti način će im se obiti o glavu. Ali ono što mi moramo da uradimo kao država jeste da napravimo jedan front. Jer sad, jer smo u istom na neki način idemo u isti front sa Izraelskom državom. Pozovite tog Netanjahua, pozovite te ljude koji imaju ozbiljan uticaj u svijetu. Hajde napravimo jedan front koji će ozbiljno se pozabaviti stvarno stvarima koje mogu i njima i nama da budu nevezano. Ne ulazim u tome da li su oni u pravu sad ovo što se dešava dole u Gazi ili nisu, ali susrećemo se sa istim stvarima. Ali malo čas ste govorili o tom interesu i moram da vas pitam, jasno je da ćemo mi vrlo brzo saznati ko su nam prijatelji, ko su nam partneri i na koga se više nikada ne možemo osloniti, ko pamti, ko zaboravlja i tako dalje. Ali činjenica je isto tako da u našoj zemlji postoje ljudi koje raduje donošenje i izglasavanje ovakve rezolucije. Čiji su to interesi? Kako da to shvatimo? Pa, sprovođenje tuđih interesa na teritoriji jedne države se sprovodi putem takvih ljudi. Naravno, oni te interese sprovode kroz različite vladine i nevladine, u stvari nevladine organizacije. Pa vi imate ekološke pokrete, ekološke ustanke, te pokreti za ravnopravnost ovog onoga, pokreti za ravnopravnost i ravnopravnost cveće u odnosu na biljke, pokreti za ravnopravnost biljaka u odnosu na ptice. I svi oni dobijaju neka sredstva, negde od nekog, i dobijaju pravo da nešto iznose u javnosti. I to iznose u javnosti sa punim potpisom nekih centara za obračun i plaćanje. Da ne kažem, sad malo parafraziram, želim da se malo i nasmejemo. Ali je činjenica da takvi ljudi dobijaju priliku da nešto kažu i onda se kreira jedno javno mnjenje da je to ozbiljan broj ljudi koji zastupaju određene interese. Mi moramo da
budemo svesni da svet stvarno funkcioniše na bazi interesa. Mi moramo tamo gde su partneri da ih vratimo među prijatelje, da vidimo koje od tih zemalja je podlegla kojim pritisku, zbog čega. Hajmo da budemo malo i proaktivni. Ja sam pratio šta radi rukovodstvo, šta radi predsjednik i šta radi i prethodni ministar inostranih poslova, nadam se i budući ministar inostranih poslova, koji su prepoznavali određene stvari i na taj način su od potencijalnih protivnika, potencijalnih partnera pravili prijatelje. Mi moramo da vidimo gde možemo da izgradimo i saradnju s tim ljudima, s tim državama koje su. Hajmo da vidimo gde su nam, pa da oni, štiteći nas, štite svoje interese. Hajmo da napravimo, da pokušamo da napravimo, da ne štitimo sami sebe, nego da nas oni štite, štiteći nas, štite svoje interese. Zato ja prepoznajem u ovom momentu, na primjer, jedan Izrael. Izrael, štiteći nas, štiti svoje interese. Što to ne bi sutra? Evo jedna digresija. Danas je Međunarodni krivični sud pokrenuo krivični postupak protiv premijera Izraela. Tog momenta je State Department dao izjavu da gubi poverenje u Međunarodni krivični sud. Oni štite svog partnera. Znači, oni štite svog partnera, ali znaju da sutra mogu i oni da budu predmet. Koliko god da su podržavali Međunarodni krivični sud vezano za Rusiju, i rat u Ukrajini, toliko sada razmišljaju, čekaj, dalje pametno da i dalje ga podržavamo, zato što mogu naši prijatelji da nastradaju. I na takav način trebaju mi u budućnosti da funkcionišemo, da pragmatično krenemo, kreiramo nove prijatelje, jer bez toga, znate, ja to gledam kroz, ja sam pre 14 godina okočio oklin svoje političke kopačke. Ali sam tada rekao jednu stvar. U ovoj državi živi određen broj ljudi. I oni su ti koji glasaju i preglasavaju. Ne nastaju novi. Ajde, rađaju se novi glasači. Ali isto tako, imamo određeni broj zemalja na planeti. Mi moramo od potencijalnih partnera, da ne kažem ne prijatelja, ili država koje nisu nama naklonjene, da napravimo prijatelje. A kako to da uradimo? Moramo pronađemo neki zajednički interes i da funkcionišemo. Jer mi ne možemo našu državu da iselimo odavde. Mi smo tu. Ovo je naša jedina država. Mi nemamo drugu državu. Podsjetit ću se naša gledalca da je predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik rekao da je rezolucija o Srebrenici nelegalno pokrenuta inicijativa i pozvao sve Srbe gdje god da su da potpuno ignorišu tu temu. Vratit ćemo se i na ovu temu. Hoću da vas pitam kako komentarišete ovu zabrinutost svih međunarodnih zajednica na sve ono što se dešava u ovom trenutku na Kosovu i Metohiji? Oni su zabrinuti, a gde su dela? Gde su dela? Ja sam uvek govorio jednu stvar, a to jeste, kaže, kada razgovarate sa sveštenikom, vi ga slušate, jer njegov je posao da priča, da vam prenosi reč Božiju. A kada razgovarate s političarom, vi morate da gledate šta radi. Mi imamo jednu situaciju da dela govore zadnjih 14 godina ovde. Dela govore, u stvari, zadnjih 12 godina. Dela govore. E, isto tako, mi moramo da vidimo, u redu je, vi ste zabrinuti. A gde su dela? Hajde da vidimo šta ćete konkretno da uradite, da pokažete da ta zabrinutost je osnovana. Kako ćete da delujete sada i kako ćete da pritisnete svog prijatelja? Kako ćete vi da delujete prema vašem detetu? Jer oni su se potrudili, svi zajedno, da i podržali našu pokrajinu i oni je smatraju nezavisnom državom. E sad, i oni nama pričaju da su zainteresovani. Mi moramo da se okrenemo sebi i da iznađemo rešenja samostalno s onim zemljama koje žele da nam pomognu, a od onih zemalja koji su nam partneri da tražimo dela. Da jednom izađu i da kažu, u redu je, mi smo zabrinuti. Naprimjer, State Department izrazio zabrinutost. Ja to podržavam. Ali da vidimo šta ćete, pokažite dobru volju i učinite neki korak. Učinite neki korak prema administraciji koja upravlja našom južnom pokrajinom. Pravimo kratku pauzu u razgovoru i odmah se kroz par minuta vraćamo u studio gdje nastavljamo razgovor na ovu temu. Ponovo smo u našem infostudiju jer nastavljamo ovaj razgovor. Dakle, misija OEBS-a je zabrinuta.
policija je zabrinuta, Evropska unija je zabrinuta, svi su zabrinuti, a sankcija nema, crvene linije su pređene na sve strane. Ili očekujete da će se ovako ponašanje Albina Kurtija nastaviti i u buduće? Dogod ne vidimo aktivno međunarodnu zajednicu sa konkretnim predlozima i rešenjima i sankcijama, mislim da će se nastaviti i to je ono što me zabrinjava. Mi upozoravamo. Mi kao država upozoravamo. Ali u jednom momentu oni moraju da shvate da mi moramo, jer sve što Albin Kurti radi je usmereno u jednom cilju, a to jeste da zadrži vlast koju polako gubi na Kosovu i da protera Srbe s Kosovo. Ali opet po nečijoj direktivi, je li tako? Tako je. Znači, da protera Srbe s Kosovo. Znači, nema trećeg. Proterati Srbe s Kosova i zadržati vlast. Jer činjenica da na Kosovu više nema 2 miliona Albanaca, pitanje je da li ih ima i 600.000, i svaki Srbin je njemu smetnja u budućnosti. Ono što mi kao država moramo da uradimo jeste da podržimo te ljude. Jer ne dozvoljavaju bankama da funkcionišu na Kosovu, mi moramo napravimo alternativne rešenja uz administrativnu liniju, ispostave poštanske, poštare, direktan prenos. Znači, postoji ljudi koji nisu u mogućnosti da dođu do administracije. Moramo da uradimo kurijske službe, nešto da uradimo. Ali je ono što je, moja bojazan jeste da ćemo mi u jednom momentu morati da preduzmemo neke korake koje će opametiti partnera Albina Kurtija, koji će morati u jednom momentu da ga smire ili da se pozabave njim kao premijerom Albanije. Bože Albanije, naše južne pokrajine. Ali govoreći o tom nasilju koje na sve strane se događa, idu nam i predstojeći izbori, naravno. Dešava se sve i svašta u ovom trenutku. I ono što uvek volim da pitam goste koje mi dođu u ovaj studio jeste da li očekuju nasilje na ulicama ponovo, nakon ili pred same izbore. I svi mi kažu da. Pa vidite jednu stvar. Kako se zvao pokret ovog gospodina što je izvršio atentat na premijera? To govori. To govori nešto. Ovakvi kakvi su. Znate, svaka država mora da ima različite političke spektre. Imati opoziciju u jednoj državi je poželjno, zato što ona treba da bude korektivni faktor jednog društva. Ona je ta koja ukazuje na nedostatke, ona je to koja ukazuje na neke probleme i ukazuje na stvari koje bi trebalo se uraditi. Ali ono što ja nisam video konkretne predloge. Evo, sad da me pitate, da li sam čuo u kampanji iz bilo koje opozicijne strukture šta konkretno žele da urade, ja vam ne mogu reći bilo šta da sam čuo. Osim, smenit ćemo, ne znam, Vučića. Osim smenićem Vučića. Šta nam to govori? To znači, u nedostatku političke ideje, u nedostatku rešenja konkretnih, mi imamo parole, mi imamo nasilje na društvenim mrežama, samim tim nasilje na društvenim mrežama, ako se odobrava, može da katalizuje nasilje i na ulici. Iz prostog razloga, kreirat će se incidenti koji će se snimati i slikati, podizat će se na društvene mreže i mi ćemo imati situaciju da će na zapadu neko da slika te incidente i da kaže, a tamo u Srbiji se dešava nasilje prema demonstrantima, tamo u Srbiji se dešavaju pogromi, tamo u Srbiji sve. Srbija je nedemokratska zemlja. Ja ne znam, mi u proteklih 12 godina mi pričamo o nedemokratskoj zemlji, nikad više izbora nije bilo. Svake godine smo imali izbore i svake godine je narod imao pravo da iznese. Znate, izbori su vrhunac demokratije. To je onaj moment kad građanin izražava svoje pravo i on je taj koji utiče olovkom na sudbinu zemlje. I ja znam i osetim da će i u ovom odsudnom momentu građani znati da donesu pravu odluku. Ali mi ne možemo da zanemarimo i onaj deo koji smatra drugačije. Ali ne možemo da dozvolimo da grupacije od 5-6% ekstremista, u svakom političkom spektru imate na političkoj skali imate
5 do 10% ekstremista na levoj i 5 do 10% ekstremista na desnoj strani. Mi ne možemo da dozvolimo da jedna mala grupacija, agresivne manjine, a kad kažem agresivne, mislim na nastupe, na društvenim mrežama, na televizijama, na podcastima, kreira osjećaj većini da su oni u pravu i da je većinska Srbija vodi se u nekom pravcu. Ja ne mogu da kažem da očekujem nasilje kao što je to možda bilo u prethodnom periodu, ali da očekujem da će pokušati da izazovu incidente, da, očekujem, jer ne postoje drugi način da oni skrenu pažnju na sebe. Dobro, i nekoliko puta su govorili u toku i ovog predstavljanja, u toku kampanje same predizborne, da ne postoji način da pobede predsjednika Vučića i njegovu stranku putem izbora. Šta bi to onda značilo? Pa vidite, jednom su tako uradili, na talasu nezadovoljstva. Evo imamo sve čelnike tadašnjeg DOS-a, kad su pitali posle kakav je bio izborni rezultat, jeste, imali smo više od Slobodana Miloševića, ali nismo pobedili. Znači, na talasu nezadovoljstva. Oni očekuju da dođu na vlast. Ali kojeg nezadovoljstva? Evo, malo pre smo pričali. Ono što se malo zna, Francusku revoluciju izvojalo 2000 ljudi. Narod nije znao. 2000 ljudi koji su agresivni, organizovani, mogu da naprave velika čuda. E, to je ono zašto ja apelujem da institucije funkcionišu, da se ne dozvoli podizanje nivoa agresivnosti na društvenim mrežama, podizanje nivoa agresivnosti u javnim nastupima i da se... Da se ne shvataju olako ti komentari na društvenim mrežama, pozivanje ni na kakvo nasilje. Nipošto. Pazite, svaki komentar na društvenoj mreži može da da ideju nekoj labilnoj osobi koja može svašta da uradi i da kaže, pa ja sam to video. Kao što smo imali situaciju, pa ja sam igrao video igricu. Ja sam mislio da je to... I mi, olako shvatajući takve stvari, može da nam se desi svašta, a to nije dobro. Nije dobro ni za državu. Jer da bi država išla napred, pre svega je potrebna stabilnost. Da bi ekonomija jedne države se razvijala, mi moramo da imamo stabilnost. Bez stabilnosti nema razvoja. Da li bi vi zidali kuću ako znate da bi tu preti rat, da je nešto nestabilno? Ne. Nema ulaganja, nema dugoročnog ulaganja, nema strateškog ulaganja. Niko ne želi nestabilnu državu. A opet je nekom u interesu da bude nestabilna, da bi mogu lagano da manipuliše. Da bi mogu lagano da ubacuje. Da se ponovo vratimo u situaciju gde nam se kadrira van države. Gde nam dolaze samo spisak ljudi koji će biti u vladi. I to mora se prihvatiti. E, to je nešto što mi... Pre svega se nadam da smo tu školu prošli i da nećemo ponovo doživjeti. I da smo iz te škole, naravno, naučili neke pouke. Gospodine Ivkoviću, puno hvala što ste izdvojili vreme za večerašnje gostovanje. Poštovani gledalci, hvala puno i vama. Ostanite uz program Televizije Informer. Sledi prelistavanje sutrašnjeg dnevnog izdanja Informera, potom i emisija Infoveče. Doviđenja.